Čestit Sveti Nikola i srećna ti slava domaćine. Nek ti Bog da zdravlje i sreće tebi i tvojoj porodici. Hvala i dobro nam došli. I vama neka Bog i Sveti pomognu da dosta godina dolazite i da slavimo u zdravlju i veselju. Po starim srpskim običajima, ovo su pozdravne reči domaćine i gosta za Nikoljdan. Sveti Nikola, zaštitnik putnika, moreplovaca, splavara, ribara i dece, je najčešće slava kod Srba. Slavi se 19. decembra, na dan kada je ovaj svetac izgubio život. Sveti Nikola, drugi dan. Naš narod kaže da kada dođe Sveti Nikola, jedna polovina Srba ide na slavu, a druga polovina Srba slavi. A kakva je situacija u Vrnjačkoj banji? Hajde da proverimo. Da li slavite Svetog Nikolu ili idete na slavu? Slavimo i drugi dan posle malo idemo. Tako da moramo da udovoljimo i rodbini i našu slavu da ispoštujemo. I tako želim svima koji su slavu slavili, neka dugog, dugog godina slave. Idemo na slavu, ali sada smo u banji pa ne idemo. Sljedeće godine. Da. Ali više volite da budete gosti na slavama ili domaćini? Pa ako odete, morate da ih dočekate. Bila sam juče, pošto je bio pravi, kod sestričine, a ja ne slavim. Ja slavim Đurđicu. Ne slavim, to slavi moja tetka, ali ne mogu zbog posla. Ja slavim Đurđicu. Ali više voliš da budeš domaćin ili gost? Kako kad? Sve zavisi. Kad slavim moju slavu, naravno, budem domaćin, kad idem kod drugih gost. Tako nekako uvek. Ne slavim Svetog Nikolu i ne idem nigde na Svetog Nikolu, na slavu. A po vašem mišljenju, je li bolje da se bude domaćin ili gost? Šta više volite? Pa da vam kažem iskreno, i jedno i drugo je dobro. Prvo da vam kažem, domaćin koji poštuje gosta, a drugo gost koji poštuje domaćina. Kao znak poštovanja, gost domaćinu nosi poklon. To je gest koji ima dugu istoriju. Nekada gosti su najčešće poklanjali praktične stvari ili one sa verskim značenjem. Danas dominiraju pokloni koji mogu da se posluže gostima, kao što su kafa, piće, kolači. A šta Vrnčani vole da poklanjaju? Najbolji poklon da čovjek poželi njima zdravlje, sreću, život, ljubav i to. Može, flaša piće, buket cveća i tako to. Hvala. Deci čokolade i to je to. Pa obično ide vino, ali ako znam kod koga idem, znam šta vole da piju, obično to piće. Recimo sestra voli džin, tako da njoj nosim moj džin. Sada sam odnela deci paketiće, onda sestričini paket sa vinom, onda i još ne mogu da se setim, tako s kafu, tako sitnice. Kako kod po mogućnosti? Mislim, ne može neko da donese avion nekome, mislim. Ali piće, neko piće, cveće, šta drugo? Ja sam bio gost. A šta si odneo na poklon, kako je bilo na slavi? Ja i Keo smo išli i odneli smo vino sa lepim čašama i lepo je bilo, super. Ali više voliš da budeš domaćin ili gost? Pa volim i jedno i drugo, i domaćin i gost. Pa iskreno, mi više volimo da kupimo za kuću nešto, a ne... Izbjegavamo da kupimo svaki put vino. Više nešto što se koristi češće nego vina. Najbolji slavski poklon je onaj koji neće biti prosleđen drugima. To su lepe reči i kvalitetno provedeno vrijeme sa porodicom i prijateljima za bogatom posnom trpezom, dok slavska sveća gori i pesma se ori.